hoćemo centralizovanu distribuciju rezultata proizvodnje, hoćemo da neka sila gore rasporedi i odatle su svi ti instinkti kod nas i sada. Vučić će dati, Vučić drži kutlaču, ako stanemo u red, ako budemo pristojni, dobit ćemo nešto. To je prosto stanje svijesti. I to je problem koji nas muči, sljedeći problem. Nas sviju, nekog više, nekog manje. Kad se kaže podanik, onda to ima posljedicu. Ko su podanici? Podanici postoje u istorijski, tako da je. Podanik je tu da sluša, da trpi, da se osmehuje vođi, da kliče kad mu se kaže, da glasa kako mu se kaže. Ali podanik je racionalno, on očekuje milodar, on očekuje da će mu se nešto dati. I često se to obeća i tako dalje. I u nas prošli građani rezonuje šta ja imam od toga. On ne traži individualističko rješenje, on je kolektivni entitet i on kaže, ne postavljam se pitanje šta ja mogu da uradim za sebe u pravilnim igre koje su nepoznate, ne. Šta će drugi uraditi za mene i hoće li on sada, ako sam ja u biznisu, da meni doda loptu iz kornera? Ministar financija. Ne mislim ja da ja dam gol, ja vidim da ga ne mogu dati. Ali možda ako mi gurne iz kornera, ako ja budem offside, on ne svira offside, ja uvalim gol. Znači, mi imamo stečeni jedan instinkt. Za razliku od toga građani, individual, on pita, on sumnja, on postavlja, kontroliše, on je zahte, on je nezgoda i vlast nikad ne voli građana. Nema ništa gore, to je to zvocanje. On čovjek ne može da shvati da neko ima pravo da pita. Ja sad često šalim se to sa time, to je ta vododelnica čovjeka koji veruje i čovjeka koji sumnja. Mi smo ljudi koji smo više na strani verujućih, a manje sumnjajućih ljudi. Ima sad jedna pričica koja je dosta tu ilustrativna. Ja je često u ovakvim prilikama, pošto ljudi zapamte tako te neke stvari, a svako kad govori treba da, ja bar uvijek razmišljam šta bi ljudi mogli da čuju, ne šta ja kažem. Mislim da je to osnov javne komunikacije, da ja sad mislim da ćete nešto zapamtiti, a ne ono što ja smatram možda najvažnijim. Tako.